23. februar. Kad biste bili slepi, ne biste imali greha. Evanđelje po Jovanu, glava 9, 41. stih. Reči ove rekao je Jevrejima onaj koji im je dao zakon preko proroka da im služi kao vid duši. Jevreji primiše taj vid, ali zažmuriše namerno i zlobno. Zato im pravedni Gospod i reče ove pravedne reči. Ove su reči sušta pravda, i onda, i danas, i zauvek, jer slepac nema greha ako zagazi u tuđi usev ili uzme tuđu haljinu mesto svoje. Ako li to učini onaj ko ima oči, učinit će greh i primit će osudu. Ako li to učini onaj ko ima oči, no namerno ih zatvori, i on će učiniti greh i primiti osudu. Šta da se kaže pak za one koji su primili krštenje i miropomazanje kao dva oka duše, pa ipak greše kao nekršteni? Na posljednjem sudu s njima se neće postupati kao sa sleporođenima, nego kao sa prestupnicima koji sami sebe onakaziše, sami sebe oslepiše. A šta tek da se kaže za one koji primiše i ostale tajne blagodatne u punoći pravoslavnoj i koji imaju pred sobom primere svetitelja i koji neprestano slušaju opomene i ukor crkve Božije, pa ipak idu, te idu stramputicom. Na posljednjem sudu takvi se neće moći izgovoriti nikakvim slepilom, nego će biti suđeni kao prestupnici koji sami sebe i druge oko sebe slepilom onakaziše. Gospode strašni, spasi nas greha. Gospode milostivi, otvori nam oči za put spasenja. Tebi slava i hvala vavek. Amin.